Pišeju ti da sam mambo, kažu mnogo voliš mene, pa nekaj te pričaju, duvoni su na me. Pričaju ti da sam mambo, kažu mnogo voliš mene, pa nekaj te pričaju. Gledaoci, čast mi je sedeti pored gospodina koga sam upoznao pre 15 godina dok nije bio ni popularan, nisam ni ja bio popularan u Beču, da vam priznam. Dugo vremena je prošlo od našeg prvog sastanka, naše prve svirke, pa od tvog prvog albuma Živim noću, spavam danju, gde si srušio celu ex-Jugoslaviju i Evropu, da kažem. Poslednji put smo se videli u Nachtwerku, je li tako, da je speo pred par hiljada ljudi. Evo nas u jednom malom lokalu. Prvo bi te pozdravio i reci mi, koja je razlika pevati u Nachtwerku i u jednom ovako malom lokalu kod tvojih prijatelja? Prvo da pozdravim sve gledaoce Eks Jugoslavije, naravno Okto televiziju, i Pišta hoće da kaže, onda nismo bili, a sad smo kao popularni, jel? Ja mislim da jesmo malo. Nema veze, mi smo obični ljudi, ja znam, sa obema nogama čvrsto na zemlji. I što se tiče, da, tačno je, mi smo i radili unazad više od 15 godina, ima 17-18, u jednom lokalu tu blizu Beča. Bila su to lepa vremena i uvek ih se rado sećam, orkestarska svirka, druženje i to, ali evo, što se tiče Nachtwerka, to je drugi sistem svirke, diskoteka, a ovo ovde je nešto onako lepo, toplo za dušu. Fadil je moj dugogodišnji prijatelj, mali lokal, lep lokal, tu je moj drugar Dejan Matić, ovaj, jedan od, ne jedan, nego jedan od najboljih svirača, ne u Beču, nego u celoj Evropi. On je večeras, drago mi je da sam ovde večeras sa njim, i ovaj, Nachtwerk je diskoteka, ovo je onako za dušu, toplija atmosfera, kafići, ali ja to nekako volim da kažem, lepo kafana, par stolića, i lepo nam je došao da ispoštujem mog druga Fadila i naravno njegove goste, da se malo družimo, i lepo mi je, osjećam se, ovdje, i vas sam vidio ovde i super je, sve je okej. Kako stari
Kad se sve utiša, da ti dođe.